Jevo, nekako je ova, jel tako, sedmica iza nas pre svega bila u znaku ljubavi i vina, o čemu danas mi u emisiji i pričamo. A sad tu negde možemo povezati, jel tako, kad kažemo i ljubav i vino, sve jedno, jel tako, šta god da smo slavili, proslavljamo i dan danas, povežemo sa srcem, jel da? A šta je najvažnije, jel tako, da nam radi dobro, nego upravo taj organ. I o tome danas na tu temu ja ću razgovarati sa mojom dragom gošćom, doktorkom Slavenkom Petković-Ćurić, internistom, kardiologom. Dobrodošli, drago mi je da ste danas moja gošća. Hvala na pozivu i bolje da se našla. Jer tako negdje kad se pomene, ali tako i ta ljubav, prvi organ na koji pomislite je srce. Pa opet i kad konzumiramo taj alkohol, u ovom slučaju vino, treba da pazimo na srce. Koliko Slavenka, naši sugrađani, paze na taj svoj, ako smem tako da ga izdvojim, kao najvažniji organ? Pa imam utisak da poslednjih godina paze sve više, da je bez obzira na globalnu situaciju i neki utisak da neka loša socijalna situacija utiče na to da ljudi imaju neku drugu preokupaciju. Ipak je to taj naš trud, ja svega mislim lekara, a i vas medija, utiče na to da su ljudi više zdravstveno prosvećeni. Ja često to, da znam taj pojam da koristim, jer je nedovoljno, i on je nepoznat, a i o tome možemo nešto da prokomentarišemo. Znači imaju tu zdravstvenu prosvećenost i svest o tome da zaista moraju svaki dan da misle na svoje srce. I ono zaista jeste važan organ, nije najvažniji, ali vitalni organi. Ali bez njega nema ništa. Ništa, naravno, srce, mozak, bubrezi, pluća su vitalni organi i oni rade u interesu funkcionisanja cijelog organizma, održavanja homeostaze organizma, ali često rade, ja to prokomentarišem mojim pacijentima, kao na primjer srce, u korist svoje štete. Znači da bi obezbedio, opet u stručnom nazivu periferiji, sve ono što treba, ono često radi u korist svoje štete, u smislu da, recimo, kad se desi neka situacija, da smo malokrvni, da se desi neko oštećenje nekog drugog organa, da je nedovoljan protok krvi, odnosno nedovoljna koncentracija nekih materija u krvi, onda se srce trudi da ubrza svoj rad, odnosno da sve ono što ima na raspolaganju u cirkulaciji, što obrne više puta, u opet nekom žargonu koji bi svi mogli da razume, da bi svaka ćelija organizmu dobila ono što treba. Ali negde da nadomesti, jel tako, taj nedostatak drugog organa? Tačno, i onda se dešava, recimo, nedostatak gvožđa kada postoji, ono je vezano za, ono se nalazi u hemoglobinu našom i transportuje kiseonik. Znači, automatski kad neko nema dovoljno gvožđa u cirkulaciji, srce se trudi da to što ima na raspolaganju, znači da tu krv, ta crvena krvna zrnca, što više puta odu do pluća, dobiju, transportuju, odnosno isporuče ugljeni dioksid, a prime kiseonik, znači da se oksidiše ta krv i da opet to dođe do ćelije. Znači, opet taj isti hemoglobin sa tim istim gvožđem, znači mora da dođe do svake ćelije. Ali šta srce onda radi? Skraćuje se ona faza srčanog ciklusa za vreme koje ono samo sebe hrani. Takozvana ona faza kad se srce dijastola, kad se srce širi i puni krvlju, ta faza se skraćuje. A to je faza kada protiče krv kroz koronarne krvne sudove. Sve je to bitno, sad ovo smo napravili jednu digresiju, ali je zaista, kada je vitalni organ neparan, kao što je srce, za razliku recimo od bubrega ili pluća, onda ga zaista moramo čuvati i postoji visoka svest o tome da je važan organ, jer često se dogodi da kod nas kardiologa se ljudi jave zato što imaju neke bilo kakve tegobe koje nisu, koje mogu biti povezane sa srcem, ali već i straha da je možda srce, znači bilo da je neki bol u grudima, bilo kog uzroka, odmah je ili osjeća lupanje srca, nedostatka vazduha, oticanja nogu. Ljudi se odmah javljaju. Kao da se uvek reflektuje to i na srca, tako? Bilo koji drugi nedostatak. I postoji svest kod ljudi, znači da je uvek onda bitno da se jave kardiologu. Često se dogodi da evo sada je počela ova sezona gripa i uopšte respiratornih infekcija i one se manifestuju povišenom temperaturom. Za svaki skok telesne temperature za jedan stepen poveća se broj otkucaja srca za 10 u minuti. Čovjeka ništa drugo ne zabrine nego to što mu lupa srce. Tako da, znači u tom smislu... A kako mi da se ophodimo, ponašamo prema sebi, budemo odgovorni prema sebi, svom telu i svom srcu, da ne bi došlo do problema? To me zanima. Ja mislim da ste vi vrlo dobro edukovani, vi lično, ali za naše i primjer kako se može dobro voditi računa o svom zdravlju. Moramo voditi računa o onim faktorima rizika za koje znamo da postoje. Mislim da nikad nije dovoljno puta ponoviti, nikad nije mnogo u stvari ponoviti šta su to faktori rizika za te kardiovaskularne, cerebrovaskularne bolesti.
Jer toliko se u medijima isto govori, a i toliko ko lekari govore svojim pacijentima, znači da više od polovine populacije naše, pre svega u istočnoj Evropi, na Balkanu, umire pre svega od tih kardiovaskularnih bolesti, a znamo da su faktori rizika nepromenljivi, ono što smo nasledili, znači genetski faktori, pol ne možemo menjati, muškarci su još uvek ugroženi, ali posle 50. godine se polako izjednačava kako žene gube estrogen i zaštitu ženskih hormona, tako da taj rizik je polako postaje kao muški. I naravno, starost sa godinama života povećava se rizik. Muškarac koji ima 50 godina i koji ima pozitivnu genetiku za koronarnu bolest, ima preko 50% šanse da ima koronarnu bolest. Oni promenljivi faktori rizika su upravo oni što ste rekli kako da se ponašamo. Znači, bitno je, postojala jedna jako dobra šema koju je Evropsko udruženje kardiologa pre par godina plasiralo kao šemu 0-3-5-140-5-3-0. Šta to znači? Nula je pušenje. Znači, pušenje je značajan faktor rizika za kardiovaskularne bolesti, cerebrovaskularne, ali naravno i za maligne bolesti. Tako. Znači, ne treba pušiti. Drugo jeste fizička aktivnost. Minimum 3 puta nedeljno. Čak su sad neke novi stavovi pre godinu dana da i svaki dan treba imati fizičke aktivnosti, a ne taj minimum 3 puta nedeljno. Ali ajde da kažemo 3 puta nedeljno. Onda je bitno imati, nešto smo sad pre ovog razgovora spominjali opet ishranu, stavovi se tu menjaju, ali u principu onaj stav da treba imati 3 glavna obroka, ipak između njih se može uzeti neka laka užina, znači da će biti neko voće i neki napitak, ali ipak 5 nekih obroka u toku dana. Da kažemo redovni obroci, redovni, da, i redovni. Užine. Da. Onda 140, vrednost krvnog pritiska, mada je to i to sad kako spomenjamo, 140 je već prvi stepen hipertenzije po običnom krvnog pritiska, ali znači to je neka granica koju ne smemo dozvoliti. A onda da li je opet tačno da nekada nizak pritisak, ako imamo kasnije u životu, to preraste u visok? Ili to uopšte nema pravila? Da, to je tačno. Mm-hmm. To su istraživanja pokazala da osobe koje imaju nizak krvni pritisak praktično su kandidati za hipertenziju u nekom starijem životnom dobu, naravno u zavisnosti od ostalih faktora rizika, ali to je prosto i neka loša adaptacija naših krvnih sudova sa procesom starenja. Tako da to jeste tačno. Onda što se tiče vrednosti šećera u krvi, tu se isto pomeraju granice u poslednje vreme. Prava neka ciljna vrednost je decenijama bila 5 milimola, pošto se najčešće u tim jedinicama kod nas određuje vrednost šećera u krvi, sad su te granice pomerene bila na 5,8, sad u većini laboratorija vidite referentnu vrednost 6,1 i ljudi prosto budu sretni po granicama normale. Kao još uvek smo u granicama normale. Ali to nije u redu, znači trebalo bi da bude to neka ciljna vrednost oko 5 da bude šećer u krvi. Znači čim smo na granici, pretpostavljam da treba da preduzmemo nešto. Naravno. Takođe, vezano za vrednosti masnoće u krvi, tu su se isto granice pomerile, opet isto u referentnim vrednostima, onim u laboratorijima vidite da su ukupne vrednosti čak 6,2 ukupnih masnoća u krvi. Ona je LDL holesterol da je ispod 3,5. Tu mislim da ne trebaju ljudi da vode račun i da misle uopšte o tome. Moraju bar jednom godišnje uraditi taj neki laboratorijski standard, moraju se proveriti ti parametri krvi. I uopšte ne treba da razmišljaju o tome da li je za njih ta vrednost u redu ili nešto trebaju da preduzmu, moraju se javiti svom lekaru. Ali kad treba da se jave vama kao kardiologu? Pretpostavljam da se uglavnom jave, to ste u stvari rekli sad indirektno, tako da čim osete tako neko ubrzano lupanje srca, mada to ne mora, pretpostavljam uvek da znači nešto alarmantno, ali hoće srce da zalupa iz razno raznih razloga. Tačno, ali sve više naših sugrađana koji dođu na redovan kardiološki pregled, imaju sistematske preglede, sve više zaista poslodavaca vodi računa o zdravlju svojih zaposlenih i organizuju sistematske preglede, i postoji obaveza u stvari da organizuju sistematske preglede, ali pored toga se ljudi sami jave, prosto postoji neka svest da moraju da povedu računa i često čujem komentare pacijenata, jednostavno su došli da provere svoje stanje zdravstveno i to su zaista ljudi koji poštuju sad ovu šemu koju sam ukratko prokomentarisala. I nula je onaj višak telesne mase, body mass index, znači mora da bude do 25, ne sme da bude više. To je sve veći problem, to je kod nas stalno problem, i s godinama je sve veći problem. Zato što preko praktično posle druge decenije života, za svaku deceniju trebamo za 10% manje da imamo kalorijski unos. Mi češće svi imamo veći u stvari unos kalorijski, dobro sad opet možda povezam sa nekim drugim stvarima u životu, ali znači to treba da bude neka vodilja. I dosta ima preporuka
vezano za to kako bi mogli pravilno da se hranimo, pa postojala je pre par godina jedna preporuka, takozvani poly meal. Znači da ukoliko unesete, čak što je sad recimo neki će se zanaditi, ali zaista je napravljeno, ja znam da su neki naši čuveni profesori kardiologije i sami i tako se i hrane, znači da unosite 3-4 puta nedeljno 118 grama, to su ovo baš precizne jedinice, 118 grama ribe, dnevno 150 ml vina crvenog, 67 grama badema, 2,7 grama belog luka, 400 grama ukupno voća i povrća i 30 grama crne čokolade. Ovo bi se svidalo većini, verovatno. Da, ali to je opet nečin, ali to je to što se pojede za 24 sata. Ali zaista je taj neki uticaj hrane koja, poznat vekovima u stvari, koja zaista ima povoljna dejstvo. Pa ja sam baš htjela da vas pitam, da li se zapravo sve te neke referentne vrednosti koje, je li tako, možda tako krvna slika pokaže da nisu u redu, mogu hranom regulisati, ishranom zapravo pravilno? Neke da, i uvek je bitno u kakvoj ste grupi rizika. Mm-hmm. Mi kardiolozi imamo zaista odlične preporuke što se tiče toga i uopšte nema velikog razmišljanja šta trebate da radite. I sad ja stičem na neko sad više decenijsko iskustvo u kardiologiji i toliko rada prvo u intenzivnoj nezi i praćenja ljudi koji imaju ta oboljenja. Sam shvatila da je zaista bitna ta primarna prevencija, odnosno delovati u tom nekom momentu dok se bolest, znači šta je primarna prevencija? Korekcija faktora rizika dok se bolest još nije manifestovala. Mm-hmm. I to je najlepše u stvari kad možete da sačuvate to srce o kome pričamo. I veoma je bitno znači, da se, kada se krene s primarnom prevencijom na vreme, može se uticati i hrana. Mm-hmm. Ali, znači kao i svemu, kada na vreme tako prepoznamo. Da, bitna je i volja. Mm-hmm. Mnogo ima nutricionista, običnih nutricionista imamo i u gradu Zrenjaninu, koji zaista daju dobre preporuke. Ja sa njima preko mojih stvari zajednički imamo pacijente mm-hmm. i zaista oni ljudi koji poštuju principe, ishrane, savete, kako da se hrane, zaista izgube značajno na telesnoj masi i uđu u kategoriju onih sa idealnim body mass indeksom. Mada mi sad merimo i obim struka i obim kuka i muškarcima i ženama i to je isto neki faktor rizika. Zbog tih visceralnih mm-hmm. masnoća koje recimo kod nas žena posle 50. godine su jako veliki problem. Pa se eto meri obim struka i ne bi smeli da imamo, žene ne bi smeli da imaju preko 88 obim struka. Recimo to isto jedna informacija, svaka žena koja izmeri toliki obim struka treba da isto da ima, znači da se upali alarm, da nešto mora da preduzme. Ako ne može sama, znači uradi se laboratorijski standard i javi se svom izabranom lekaru. Imamo i odličnih izabranih lekara isto, znači nije uvek kardiolog prva instanca, ne bi trebalo da bude. Naravno uz pomoć nutricioniste, ali smo mi uvek tu ipak za te neke klasifikacije i certifikacije grupa rizika, jer imate grupu rizika gde su recimo minimalni porast masnoća, minimalni su ti svi faktori rizika, ali ta osoba je stratifikovana kao osoba sa vrlo visokim rizikom. Mm-hmm. Znači za nju je recimo odmah taj LDL holesterol 1,4. A ne 3,5 kako stoji u laboratorijama u referentnim vrijednostima. Mm-hmm. Sad malo čas spomenuli ste baš i vino, ali tako mi danas u emisiji, kao što rekao, pričamo mm-hmm. i ljubavi i o vinu između ostalog. Koliko alkohola je sad generalno, da kažemo, da ne bude samo vino, utiče upravo i na probleme sa srcem? Pomenuli ste da pušenje ne nikako, je li tako? Alkohol? Da. Alkohol, ja ne volim da kažem reč alkohol, ali ne pijemo ta pića zbog alkohola koji imaju. Evo što se tiče dejstva na srce, u principu je do skoro bila preporuka dnevno tih 150 ml. Uvijek forsiramo prvo crveno vino. Da li je tačno da upravo crveno ima povoljna dejstva, ali tako na srce? Da, zato što najviše ima resveratrola. To je neflavonoid. Recimo, već, ja mislim da je sam termin flavonoidi, bioflavonoidi, dosta poznat u širokoj populaciji. To su neke materije koje se nalaze i daju boju tim alkoholnim pićima, ali i sadrže veliki broj antioksidanasa i daju povoljno na endotel krvnog suda. Ali crveno vino u stvari ima upravo zbog tog ima resveratrola praktično najveću antioksidativnu moć. Ali smo imali pre par godina vrlo interesantan razgovor sa profesorom Jovićem i našim poznatim enolozima i profesorima sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu koji su radili i jedan interesantan naučni rad i jedan kolega je njihov odbranio i doktorsku tezu na tu temu, upravo koncentracija resveratrola u našim vinima. Ali smo došli do zaključka da bi čovjek morao da popije zaista veliku količinu vina dnevno, čak i 7 deci, da bi nadoknadio, odnosno da bi zadovoljio potrebe dnevne.
što naravno nije preporučljivo, jer kao što je, ja volim da citiram, zamislite kada je Paracelsus davno konstatovao da je vino hrana, da je lek, ali da je i otrov. Zato što u sebi, pored tih čak nekih 8000 nekih elektrolita, minerala, antioksidanasa, ima u sebi, naravno da ne pričam o tim povoljnim uticajima njihovim na naš metabolizam, ali pre svega na endotel krvnog suda. Jer sve ono što se dešava, što se tiče našeg kardiovaskularnog sistema i uopšte cerebrovaskularnih bolesti, kriv je taj endotel krvnih sudova. A endotel je u stvari onaj unutrašnji omotač, unutrašnji sloj krvnih sudova i on je površine negde pa fudbalskog terena, znači u jednom ljudskom organizmu, toliko površina svih unutrašnjih krvnih sudova, ali je on vrlo osetljiv na različite materije koje na njega deluju i upravo pokretanjem tih nekih mehanizama, pre svega taj oksidativni stres o kome se isto toliko priča, i onaj koji pokreće različite mehanizme delovanja, oni dovedu prvo do promjena osjetljivosti tog endotela, znači stvaranja inflamatornog procesa, upalnog procesa, pa vazokonstrikcije, znači suženje tog krvnog suda, pa stvaranje aterosklerotskih plakova, pucanje plaka, kad pukne plak stvori se tromb koji zatvori krvni sud. Znači tu se pokreću neki značajni mehanizmi u tim toliko važnim krvnim sudovima, ali nam je tu upravo jako važan i taj resveratrol i svi ti antioksidansi i flavonoidi koji se nalaze u vinu. I oni povećavaju koncentraciju recimo tog nekog azotmonoksida koji je važan da prekine te neke mehanizme oksidacije koji su bitni u krvnom sudu, pre svega oksidaciju tog LDL holesterola koji je kriv za sve. Tako da je u principu poželjno da se unese dnevno do 150 ml crvenog vina, mada ne možemo podceniti ni uticaj belog, to su manje nešto koncentracije, ali za srce su najbolja pića vino. Znači, da li to prvo crveno, pa belo, mnogo manje žestoka pića, tipa rakija, raznih viskija, brendije, svih tih alkoholnih pića, gde su dozvoljene, naravno, u odnosu na taj volumen procenat alkohola, naravno, manje količine. Znači, da ćete popiti jednu do dve čaše rakije u toku dana ili čak i dve flaše piva, ali je mnogo bolje za srce da popijete čašu vina. Naravno, u odnosu na koncentraciju alkohola, to su sad doze, i u odnosu na telesnu masu našu, da li će to biti samo 1,25 vina, će biti čak 2 deci ili 3 za osobe muškog pola, ali je to neki povoljan efekat. Dakle, sve umereno je okej, što bi rekla. Opet dolazimo do te teze. Uvek je umerenost u svemu stvari. A šta ćemo sa tim da kada se zaljubimo pa srce počne ubrzano da lupa? Zašto se to dešava? Naravno da srce pod uticajem različite hormona... Šta treba da idemo kod kardiologa? Pa, ako je srce zdravo, naravno da je to onda nije razlog da se dolazi kod kardiologa, ali ako postoji neki patološki supstrat, kako mi kažemo, znači ako već imate neki od ovih faktora rizika, neregulisane, pa se desi još dodatna stimulacija da srce radi brže, naravno da to može da bude otežavajuća okolnost. Ali tu je nije samo dejstvo adrenalina, noradrenalina, znači tih nekih osnovnih kateholamina, svih, znači tih nekih hormona koji utiču na neurotransmitera, koji utiču na ubrzanje rada srca i spazam krvnog suda, znači to sve može da bude svaki stres u stvari. U prekomernoj količini nije dobar. Ali ako bilo ljubav, da je pozitivno. Ako je ljubav, da uvek, da. Sve što, opet da. Ono umerenost, ali naravno da je ljubav sve najlepše osjećanje koje može da nam se dogodi. Tako da mi kardiolozi to podržavamo i mi smo tu da pomognemo ako se dogodi da zaista... Jel dođu kod vas? Šta se desi kada se slomi srce? Da, postoji posebna vrsta kardiomiopatije, takozvana Takatsubo kardiomiopatija. Ona je nazvana po jednoj vrsti u Japanu praktično životinja koje se sklanju, oktopoda koji se sklanjaju, praktično imaju taj oblik ćupa koji je u jednom delu širi, u gornjem delu uži, i tako se naše srce kontrahuje u stvari. Postoji ta takozvana Takatsubo kardiomiopatija, to je sindrom slomljenog srca, češći kod žena i zaista ima sve manifestacije akutno koronarnog sindroma.
Zaista, postoji tako da vidite da, tako da izgleda? Da, i onda taj jedan postoji takozvani i obrnuti takatsubo. Klasičan takatsubo znači jeste da se taj neki deo srčanog mišića ne kontrahuje kako treba, a vrh srca radi kako treba, obrnuti takatsubo, obrnuta situacija i mi to na ultrazvuk srca stvarno vidimo. Ali onda kad uradimo neke dodatne diagnostičke, na EKG-u postoji znak da je jedan od najopasnijih vrsta infarkta, takozvani infarkt sa ST elevacijom, ali kada se uradi koronarografija i dodatna snimanja, onda se vidi uredan luminogram, uredni nalaz na srcu i onda se shvati u stvari da je u pitanju sindrom slomljenog srca. Ali često lekari, već pošto se to tome godinama i zna i piše i prezentovani su značajni slučajevi kod nas u Srbiji i onda mi mislimo u stvari na to, pogotovo kada dođe, najčešće su ženskog pola, ali se dešava i kod muškaraca, obično bude neki zaista ekstremni stres. Mm-hmm. Može da bude ljubavni problem i često bude tako, tipa razvoda braka, ili to su zaista u stvari najstresnije situacije u životu ili smrt supružnika. I to se zaista dogodi. I šta vi onda kao lekar date preporuku da se radi tad? Pa to praktično, kada je takva situacija, onda zaista zahteva kompletnu dijagnostiku. Znači ta osoba dobija terapiju kao svaki akutni koronarni sindrom i mora se zaista primiti u jedinicu intenzivne nege dok se ne dokaže to posle par dana se oporavi srčani mišić, ali tu jednostavno neću reći da nema spasa, ali u principu te osobe... Ja imam jedan predlog, neku novu ljubav da nađe. Uvek to pomaže i uvek ljubav mora da je uzvraćena. Jeste, apsolutno, da. Hvala vam, doktorka, zaista danas na ovom divnom i inspirativnom razgovoru, na ove, ajde kažemo, i praznične, ali i naravno pre svega zdravstvene teme. Hvala puno. Hvala vama.